nije dobila Srbija nikakav ultimatum i nikakvu ucenu, dobio je Aleksandar Vučić. Znači, on je taj koji je obećao to, on je doveden od strane zapadnih agentura sa tim zadatkom, ima još nekoliko, toko emisije mogu da kažem, i on je ucenjen svim ovim, što je gospodin Marko rekao, i aferama, i kriminalnim radnjama, i nekim drugim, ne kriminalnim, nego nekim drugim slabostima koje oni znaju, oni koji iz njega ucenjuju, to jest ne ucenjuju, nego ga samo teraju da ono što je obećao da je izvrši, oni znaju i o raznim drugim zločinima, oni znaju i o ubistvu Olivera Ivanovića, oni znaju o zločinima po Beogradu, oni znaju gde se nalazi novac, oni znaju sve kriminalne afere i naravno da on ima samo jedan cilj, to je opstanak na vlasti.